Vakcinacija se u Srbiji sprovodi već čita vek, ali se preokret dešava 1946. godine kada su uvedene vakcine protiv tetanusa, potom i protiv difterije. Tokom narednih nekoliko decenija postignut je visok vakcinalni obuhvat zahvaljujući kojem je došlo do kontrole ili eliminacije nekih zaraznih bolesti. Poslednji slučaj dečje paralize u Vojvodini zabeležen je pre 60 godina, a ni laringijalna difterija ne beleže se već nekoliko decenija, navodi epidemiolog dr. Nebojša Buhucki i dodaje da su i druge vakcinalno-preventabilne bolesti stavljene pod kontrolu. Kada je reč o vakcinalnom obuhvatu vakcinopreventabilnih bolesti na teritoriji kako našeg okruga, tako i Republike, niza decenije bio je visok obuhvat, međutim posljednjih godina došlo do smanjenja vakcinalnog obuhvata, ne samo kada je reč o našem gradu, okrugu i na teritoriji celokupne Republike. Konkretno došlo je do naročito zabrinjavajućeg pada obuhvata vakcinom MMR, kako u drugoj, tako i u sedmoj godini. Međutim, kada je reč i o ostalim vakcinama, vakcinalni obuhvat više nije optimalni 95, nego ispod 90, dok nažalost u pojedinim našim sredinama je obuhvat i ispod 80, a ponegde čak i ispod 70%. Pad vakcinalnog obuhvata može dovesti do ponovne pojave nekih zaraznih bolesti koje su smatrane eliminisanim, podseća sagovornik i poziva roditelje da vakcinišu decu. Veoma je važno u nedelji imunizacije naglasiti sav značaj ove preventivne aktivnosti i pozvati sve oni roditelje koje iz nekih razloga nisu dovodile svoju decu na vakcinaciju tokom proteklih godina da istu dovedu, kako bi došlo i do vakcinacije takozvanih propuštenih godišta. Imunizacija je jedan od najznačajnijih vidova prevencije niza zaraznih bolesti, čemu u prilog govori činjenice da su velike boginje u svetu iskorenjene, dok se dečja paraliza sada beleži samo u Afganistanu i Pakistanu. Kada su morbile, odnosno male boginje, u pitanju, na nekim kontinentima su također iskorenjene, a sporadično se javljaju samo uvezeni slučajevi. Evropa, u kojoj je i došlo do prve pojave vakcine, koja je bila predviđena da će biti onaj kontinent gdje će doći do eliminacije niza zaraznih bolesti, tako i morbila, još uvek nije. Naime, morbile su još uvek aktuelne na evropskom kontinentu, a u nekim zemljama se, nažalost, čak endemski održavaju. Epidemiolozi očekuju da će i druge zarazne bolesti u narednom periodu biti u potpunosti iskorenjene.